Brata i sestru, blizance Veljka i Aleksandru Aleksić iz Pukovca upoznali smo preko njihovog robota Miroslava kojeg su napravili još u osmom razredu. Kasnije su ga kao učenici elektrotehničke škole Nikola Tesla u Nišu samo usavršavali i za njega osvojili brojne nagrade. Veći broj osvojenih nagrada bila je na studentskim takmičenjima, iako su oni tada bili srednjoškolci. Ovo dvoje genijalaca je posle toga uradilo i nešto mnogo ozbiljnije, to je solarni panel sa senzorima. Sada su studenti elektrotehničkog fakulteta u Nišu, izgleda da im je premalo onoga što treba da uče, pa su napisali dve knjige. One se zovu Arduino 1 i 2, reč je o otvorenoj platformi za izradu prototipova elektroničkih uređaja. Platforma je posebno popularna među studentima i inženjerima koji žele da eksperimentišu sa elektronikom i programiranjem. Vas dvoje baš ne umete da mirujete. Prvo izmišljate nekakve robote, sad pišete knjige. Šta je ovo, Veljko? Ovo su zapravo knjige koje bi trebale da pomognu svim čitaocima da što lakše savladaju programiranje mikrokontrolera. Naime, kako se bavimo ovim još od sedmog razreda, mi smo relativno lako savladali učenje programiranje mikrokontrolera. Međutim, u to isto vreme ja sam paralelno radio, to jest učio programiranje i u C++ programskom jeziku, tako da mi je znatno lakše bilo da savladam svo gradivo koje se ticalo programiranja mikrokontrolera. Međutim, tu vidimo da je programerska praksa jako bitna za što lakše i što brže savladavanje svog gradiva koje se tiče programiranja kontrolera. Tako da mi smo, istraživajući dve godine raznoraznu literaturu, ne samo što se tiče programiranja mikrokontrolera, već i koja se tiče programiranja i učenja programskih jezika uopšte, sve smo to istražili i sve te literature mi smo izdvojili ono što nam se dopalo, to smo primenili u našim knjigama, a ono što nije bilo dobro po našem mišljenju, mi smo to napisali drugačije, onako kako smo mi mislili da to treba da se objasni, tako da smo kao proizvod dobili knjigu, to jest knjige koje bi trebale da pomognu da se što lakše i brže savlada programiranje mikrokontrolera. Aleksandra, je li to vaši mozgovi na istoj talasnoj dužini? Kako to radite zajedno? Kako se dopunjujete? Šta si ti radila? Pa u suštini ja sam bila zadužena za šeme, pošto mislim zajedno smo radili na knjizi, sam tekst i sve to zajedno smo radili. On je bio zadužen za same programe, pisanje samih programa, a ja sam bila tu za šeme. Šeme su u koloru. I što je još važnije, sa raznobrojnim provodnicima, tako da lepo možete da se snađete kroz šemu. Tako da je moj deo bio sam šeme i sam izgled knjiga, znači dizajn sam ja radila ja. Tako je, a što se tiče programa i svih tih i svih objašnjenja samih programa, tu sam ja bio zadužen. I isto tako bih naglasio da se u našoj knjizi istovremeno uče tri stvari. Kako funkcioniše samo programiranje u CLI programskim jezicima, jer neki gimnaziji imaju informatičke smerove koji uče programiranje u C programskom jeziku, ali mnogi često zanemaruju to jako potrebno znanje, jer sam programski jezik C predstavlja neku samu programersku osnovu kako neki programski jezik radi, strukture podataka, kako se programira u samom nekom bilo kom programskom jeziku, i na taj način kad se savlada programski jezik C, onda će svaki naredni programski jezik sve lakše i lakše da ide. Drugo što se uči u knjizi su neke elektronske komponente, one najosnovnije diode, otpornici, kondenzatori, pa do nekih modula za kontrolu servomotora, DC motora, step motora i tako dalje. Ima tu dosta zanimljivih primera baš u knjizi sa nekim praktičnom realizacijom, sa praktičnim projektima.
I treća stvar koja se uči je inženjerski način pristupu problema. To je, pored svih ovih koje sam naveo stvari, možda jedna, možda najbitnija, zato što sam taj način pristupa problemu nam znatno olakšava da ga rešimo i skraćuje vreme njegovog rešenja, a kao što znamo, vreme je novac. Tako da bih to posebno naglasio što tiče naših knjiga. Jedna knjiga, u jednoj knjizi se obrađuju baš upravo te neke programerske osnove, osnovne komande i osnovni koncepti programiranja, a u drugoj knjizi se obrađuju neki projekti sa praktičnom realizacijom, znači šema povezivanja, kod, objašnjenje celog projekta, sve. Znači tu uključujemo i komunikaciju između dva kontrolera, onda komunikaciju sa Bluetooth modulom, razne senzore kao što su PIR, onda senzori za vlagu, ultrazvučni senzori i sad mnogo ih ima da ih ne bih sad sve nabrajao, ali smatramo da je ovo stvarno jedna kvalitetna literatura odakle može da se vrlo lako i brzo savlada programiranje mikrokontrolera. Ko bi trebao da ima ovu literaturu, Aleksandra? Kome ste to namenili? Knjiga je tako koncipirana da ne morate da imate apsolutno nikakvo predznanje što se tiče programiranja, elektronike, bilo čega. Tako da je namenjena svima, apsolutno. Kako vi sve ovo znate? Tek ste izašli iz srednje škole, Veljko, ovo je visoka nauka meni. Pa da, ali kao što sam već napomenuo, mi se ovim bavimo još iz sedmog razreda, to je takođe i naša, to jest najveća podrška je bila sa očeve strane, on se takođe bavi, on se bavi automatikom, ali isto tako uz njega smo jednostavno naučili programiranje mikrokontrolera, tako da smo s njegove strane imali tu podršku u učenju, pomagao nam je u savladavanju svih stvari koje se nalaze u ovoj knjizi, tako da smo svo to znanje koje nam je on velikodušno dao, jednostavno iskoristili i napisali ove dve knjige. Aleksandra, a Miroslav? Ostaće siročevi, ste krenuli da pišete knjige, ne spominjete Miroslava. Pa u suštini Miroslav, ono, ostalo je sad, mi smo završili s njim, ostavili smo ga da malo odmori, jer ipak dosta je radio, tako da sad smo na faksu, bavimo se faksom i trenutno ovo sad su izašle knjige, tako da s Miroslavom je kraj, mogu tako da kažem. Pa u suštini nije baš u potpunosti kraj. Naravno, Miroslav ostaje kao neka osnova, koja jedna jako dobra osnova na kojoj može dalje da se radi i da se usavršava, da se nadograđuje, tako je, i da se stvaraju neki bolji, kvalitetniji, jači projekti. A isto što bih napomenuo, nismo rekli kako smo zapravo mi dobili ideju da napišemo ove knjige. Mi smo ne samo istraživali što se tiče tih literatura, već i na predlog našeg dragog profesora Danka Andrijanića iz Kragujevca, kojeg bismo ovim putem želeli da pozdravimo, on nam je dao predlog da napišemo ove knjige i mi mislimo da je to jedan jako dobar predlog i tako smo seli i napisali ove knjige. Nego da ja vas, decu, pitam, gde ste vi krenuli? Sada ste na elektronskom fakultetu, oboje, isto, a malo različito. Koji vam je cilj, Veljko? Jel ćete zajedno stići do cilja ili će se putevi negde razići? Pa to sad ne možemo baš sa preciznošću da kažemo šta će biti dalje. U svakom slučaju, ja i Aleksandra planiramo da do kraja ostanemo na elektronskom fakultetu. Planiramo da upišemo smer možeš da počneš ja i Aleksandra, jel može odatle? Može, odatle počni da ti rečenica bude celovita. Kaži mi kad možeš. Jesi se setio? Može. Ja i Aleksandra za sada planiramo da ostanemo na elektronskom fakultetu, da upišemo smer elektrotehnika i računarstvo, odnosno računarstvo informatika, da ja planiram da tu završim i master i doktorske studije, pošto želim da se bavim veštačkom inteligencijom. A što se tiče nekih daljih planova,
razmatram i tu neku opciju da master i doktorske studije završim i u inostranstvu, ali o tom potom, vidjet ćemo već. Ne znamo šta je pred nama, ne znamo kako će se sve te stvari odvijati. Svakako planiramo te doktorske studije, ali šta ćemo i kako ćemo, to ćemo već vidjeti. Aleksandra, možeš li da pratiš ovog momka koji, imam utisak ponekad, da te prosto intrigira i vuče napred? Ne kažem ja da je on bolji od tebe, ali ima motivacija. Pa u suštini mi se ne pratimo, nego se nekako dopunjavamo, tako da kod nas nema onog rivalstva između brata i sestre, nego jednostavno partneri, upravo tako. Da, jedan koristi prednosti drugog i tako dobijamo jednu celinu koja je zapravo neraskidiva i neka najbolja moguća kombinacija za prolazak kroz dalji život. Sad vi vidite koje bogatstvo mi imamo ovde u Srbiji. Za Niš pouzdano znam da je riznica pametne dece. To što vi ne znate, ne znači da ih nema tu među nama. To samo znači da su mediji usmereni ka nekim drugim stvarima koje bi valjalo preskočiti bez razmišljanja i fokusirati se na ovakve mlade ljude od kojih zavisi naša budućnost. Veljko i Aleksandra su sada studenti Elektrotehničkog fakulteta u Nišu. Ne mogu ni da zamislim šta će sve do kraja školovanja uraditi, jer oni u stvaralaštvu ne miruju. I to je lepo što se njih tiče, a što se nas tiče, dovoljno bi bilo da otvorimo oči i vidimo ih.